I pozdrav, dobrodošli u naš prvi video. Danas igramo malo CSGO na botovima. Evo, krenuli smo, znači igramo od 8, ako ne vidite skroz gore. Ja sam već igrao malo ono, ajde, onda. Tu sam ja bot, igram na midim botovima, nema loka botovi ne pucaju. Sad sam ušao i izvinite malo zbog vašeg mikrofona i svega toga. Nemam sad nešto za snimanje, tako imam neki čista na 10, samo neka ne ovdje sam menio CSGO, ako vi želite da imam pokažem kako se tim CSGO, znači ovo je best, fuck, ako vi želite da vidite kako se tim CSGO besplatno, znači ja ću, ako je radno ću napraviti i sebe. Znači imate odmah dosta skinova. Dosta mi štopa uopšte, a tamo kad snimam, kada snimam ne znam. I podešavao sam dosta, kao što vidite ovaj niša. Kad skinem, kad bude mislim za nas, ja sam mislim da se igra dosta, da vidite sam mislim da se igra dosta, pošto igra klasično. Ojde se vidite, sam da to pogodio, nisam. Kako ja da pogodim, na bota, kamo na set, moram igrat top 2, nisam ja se, ne znam, uđu sam sigurno nekad. I ne, trenutno sam igram cijeli moj Minecraft, pošto nisam još sebi jedne znam nešto pretjerano jak kompjuter, pa i Minecraft ne igram baš u najboljim FPS-u, snimam malo ću ovdje snimat. Jednostavno volim, to mi je prva igrica što sam počela igram. I obožavam, samo neću. Ajde da se imacim na već je kasno dosta. Ja sam znači ću vama na bilu. Vidim da pozivam, mogu i da pozovem potom.
Robin Beres. Wow. Wow. Oh shit. Wow. Tadi akan selawat. Malo sam mijenio skinove i ove muziku, nije muzika baš, pošto imam sve. Ja sporo sve ja sporo radim, ja nemam pojma. Vjerovatno ću Just levitate. Imao mi traje tako zvanu krmačicu. Ne, da postoji, ne, tamo je, onaj zadnji. Moram ga ja, hoću ja zadnji. Moram zadnji. A ne bada. Znači ovo, evo, zadnja runda. Ja ću dosta uzimam. Neće biti ovo. Ajde. I to je to za ovu epizodu. I kao je, bye bye.